Dobar dan, dobri ljudi. Zašto ja nisam religiozan ili niti religiozan, niti spiritualan, niti ništa takvo? Ne znam, to što nemam nešto, imam nešto naročito protiv, mislim ono, ajde, protiv religije. Racionalan sam čovjek i verujem da je najbolji način da ne budete religiozni, da pročitate Bibliju ili još bolje Kur'an. I tako, mada zanimljiv je Kur'an zato što je jedan od prvih onako agresivni hip-hop, on. People of the book. Ono, sunce vam jebem! Ali dobro, na stranu to. Možete bolje da pročitate Bibliju, bit ćete malo više mirni, ali ovaj, ako mislite da je ono kao, da je onako mnogo toga, ovaj, jako miroljubivog u Kuranu, ja toplo preporučam da pročitate Kuran. Naročito onima koji posle kaže, ti ne voliš muslimane. Ja volim muslimane kao i svakog drugog, ali većina muslimana nikad nisu ono. Ljudi koji se zovu, naročito u tim nekim našim bosanskim ovim krajevima ili ne znam i u Americi koji se zovu muslimani, većina nisu čitali Kur'an, a oni koji jesu ili kažu bok te, ali ovo glupo, ili zaista ono, mislim, stave šajkaču na glavu ili već ne stave šajkaču nego njihovu verziju šajkače i krenu da ono, mislim, idu džihad ili nešto takvo. Hrišćani su manje više davno shvatili da ako dosledno slediš Isusa, si kompletno lud. Ali čak i to spiritualno, znači ono, ne znam, ajde, ja idem na to da meditiram i takve stvari, to mi je zanimljivo. Ali što je problem sa spiritualnim ljudima? To je što ljudi nalaze svakakve izgovore u toj svojoj spiritualnosti da bi nastavili to što rade. Znači, ljudi piju, puše, drugiraju se, umlaćuju decu, umlaćuju svoje ukućane, jedu mrtve životinje, ponašaju se nekad bahato, nekad onako, ti idem na posao, ne znam šta ću, onako. Manje više rade sve isto što i rade nespiritualni ljudi i onda ono kao, sad ću ja 15 minuta. Kumbaja, kako mi je ovo otvorilo oči. Sad ne, kažem, ima ljudi koji koriste taj spiritualni za neki napredak i tu i tamo. Ali to najčešće bude onako priče o nekim izuzecima. Kao ne znam, ta osoba je uradila ovo i ne znam šta je otkrila. Kako se meni dogodi masa slučajnosti. Okej, masa slučajnosti, ali učinite nešto da ta... eto ide avion. Učinite nešto da ta spiritualnost da bude nešto od nje. Znači, ako vam treba da odete kod nekog gurua, da se povežete sa svojim autentičnim ja, šta se to ja kaže i ne znam šta, super je to, ali onda radite na sebi, učinite nešto da to ja, da nešto od njega i bude. A ne ono, sedimo na dupetu i radimo uvek istu stvar. Znači, okej, super, znači, to je, zato ja recimo, ako nešto cenim Zen budizam. Jer Zen budizam ima taj fokus na ono praktično, znači, budi ovdje i sada. Ako ideš kod Zen učitelja da naučiš Zen, on ti kaže, cepaj drva, nosi vodu. I dobro, i šta sutra, cepaj drva, nosi vodu. I tako 10 godina. Sad ste diplomirali, sad idi kući. 10 godina si cepao drva i nosio vodu, sad možeš da ideš kući i naučio si šta je Zen. Barem su takve priče zenovske. U smislu, to je to. Čini to što činiš, učiniti nešto dobro, nešto sebi. Ja se uvijek znači evo, ja se fokusiram na tu
vegansku ishranu. Zašto? Evo, mislim, zato što prvo zbog životinja, pre svega. Znači, nije lepo klati. A kumbaja, svako je na svom putu. Na kakvom ste vi putu? Na putu klanja? Na putu da se krava obesi za nogu pa iseče za vrat? Na putu da piletu treba glavu slomiti? Kakav je vaš put? Na putu da ovcu treba odvojiti od njenog, šta ima ovca, jagnje ili jare, jagnje? Nikad ne znam koja je ovca, koja je koza. Da jagnje treba uzeti od nje i napraviti od njega jagnjetinu da bismo mi nju vukli za sisu i pravili od njega, ono, ne znam, ovčiji sir zato što volimo, ne znam, feta sir u grčkoj salati. Jo, ipak grčka salata, kad smo u Grčkoj, onda ide i riba i grčka salata. Namaste, o, radit ćemo jogu. Bit ćemo prosvetljeni, kako smo prosvetljeni. Kumbaya, namaste. Osjećam kako mi se otvara ova posljednja čakra i iz nje izlazi veliko govno. A evo vam svima veliko govno iz moje posljednje čakre. Ne znam da li je to prva ili sedma ili koja čakra, uglavnom dupe vam je jedna čakra. Znači, kakva je to vaša duhovnost ako se u praktičnom ne odnosi? Inače, svi ti sveti ljudi, lako je biti svet kad ste izvan sveta. Znači, i Isus i svi drugi nisu imali majku i nijedan se nije rodio iz materice i nijedan nije prošao kroz birth canal. Svi su se bezgrešno rodili. Isus je neko vreme bio u utrobi, ali ne daj Bože da je bio začet. I ono, svi su, ne znam, bezgrešno rođeni od drveta ovog onog, niko ženu i nije imao, niko dece nije imao, niko nije imao odgovornosti prema drugima. I ono, eto, bio je sveti čovjek i našao, pa evo, mogu ja da budem, evo, mene, sveti čovjek, našao, otkrio vodu, otkrio vazduh, otkrio sunce, evo, sveti čovjek, evo, svetac, Gospod vas je pomilovao, evo, sad sam vas, milujem vas još jednom. Okej, ako vam trebaju takve svetinje, budite, tražite svete ljude. Mislim, ima masa, eto, ono, ne znam, ono, neki bivši PUA, pickup artist, za ove koji nisu upućeni. Ono, ne znam, jao, kako će sve biti super, da. Okej, sve je to super kad vi pričate o spiritualnosti, ono kako ćemo svi meditirati, kako se dobro osjećamo, kako smo se povezali sa unutrašnjim detetom koje je naravno, mislim, bilo ignorisano, premlaćeno, ima onako strašne, ono, mislim, grozne stvari iz detinjstva pa se svi dobro isplaču. Okej, odemo na te seanse, super je to. Da znamo da i drugi imaju istu psihozu kao i mi. Okej, svi smo sjebani. Ali onda nastavite sa sljedećom generacijom da se ponašate bolje i da ne sjebete tu sljedeću generaciju tako što ćete, ono, mislim, i njih tretirati tako što ih ignorišete, umlatite, trenirate da rade, ne znam, ono, da budu dobri, ovo, ono, umjesto da se ponašate prema njima normalno. Spiritualnost ne znači ništa sama za sebe, okej, ona znači nešto možda vama. Ona kao, ja, kumba, ja, evo, sad ćemo mi biti spiritualni. Dobro, super, eto, sad smo spiritualni i sad smo nešto uradili. Ali, hajde da od toga bude nešto sljedeće, da od toga bude nešto... Znači, ja sam uvijek praktičan. Okej, ja se fokusiram na vegansku ishranu, nije to jedino. Mislim, imam ljudi koji bolje rade od mene, treninge, ne znam što, okej, idite na treniranje. Ne znam, radite trening, radite meditaciju, radite, ne znam šta spiritualni ljudi rade, budite ovako na jezeru i ne znam šta, ali za mene sve to konkretno. Znači, okej, šta ćete raditi kad ćete ustati, okej, meditirajte, super, kako meditirajte, meditirajte, pustite da vas sveta voda poškripi, budite i ovdje i sada kad se tuširate, super.
podelite ljubav sa osobom koja je pored vas, osim naravno ako ste spavali sa, sa nekim iz porodice. Idite, ne znam, učinite nešto dobro, provajte da vaš posao bude nešto što u čemu ćete pomoći i sebi i drugima. Naravno, jedite, nemojte jesti svoje prijatelje, nemojte jesti nešto što nije za jelo, nešto što je zlo. Nemojte doprinositi, ako kupite cipele, nemojte kupiti nešto što je nečija koža, nešto što je bilo, sveta krave i sad vi namaste, a kupit ćemo cipele od krave koja je sveta životinja u tom istom sanskritu, u toj istoj religiji iz koje dolazi ta reč. Mislim, kako možete, koji vam je, o čemu vi pričate? Mislim, to je isto kao da se dva Jevreja pozdravljaju sa Heil Hitler. Mislim, to je isto kao kad ljudi kupe kožne cipele i kažu namaste. Mislim, what? Ono kao idemo u yoga studio, ono kao nosimo majicu od peri, ako namaste. Kako namaste, o čemu vi pričate? Pričate o ahimsi, mislim, nosite nešto što je očerupano sa mrtve ptice, mislim, zato da biste vi imali da nosite perje. Ok, super, ako je duhovnost vaš put, i delimično je i moj, verujte mi, ja volim, ja ću ići na svaki seminar i volim te, da meditiram, ali znam, čovjek se samo toliko može puta povezati s unutrašnjim detetom, ok, kao jeste, kaži hvala, volim te svom detetu unutrašnjim, da, shvatam, povežite se sa tom traumom koja vam traje iz detinjstva i manje više traje svakome. Mislim, svakoga su upropastili zato što, eto, ljudi tako odrastaju, šta da se radi. Ali, može se iz toga izaći tako što može čovjek to da se uvuče u neku potrebu za ritualima, radim više neke rituale, znači potreba da se zaglupljujemo, da ne vidimo ono što radimo, nego da pričamo o gluposti. O, jeste, ja jedem ovu kravu i kažem namaste, ali ja poštujem tu životinju koju jedem jer dođem ovako. I sad se mi rekao, i sad je to, kao jako, jako dobro. Sad je tim životinjama bolje. Ja uvek kažem, kad ljudi kažu, ja sam protiv factory farminga, ali kao sa mom and pop shop su okej. Znači, vaše rješenje za holokaust je da se svake jevrijske porodice iz Auschwitza dodeli jednoj porodici nacista, pa da ih ubiju onako u individualnim gasnim komorama ili jednu po jednu. Po čemu je to bolje? Treba da ne bude holokaust. Isto tako, ako vi kažete, ja imam svoj ritual, sad da su nacisti u Auschwitzu rekli, majka zemlja, majka, ja poštujem ovu zemlju i vodu, poštujem vodu, i sada Jevreji idu u gasnu komoru, da li bi smrt tih Jevreja u gasnoj komori bila bolja? Da li bi time holokaust i nacizam bio bolji ako bi sada svaki nacista rekao, ja ubijam Jevreje i Cigane i ne znam tamo neke Slovene i Ruse i tako, ali ja ih poštujem, ja jako poštujem te sve ubijene ljude, ja kažem molitu svaki put kad pustim gas u gasnu komoru, ja kažem molitve za sve te ljude i duše. Šta bi bilo time bolje? Šta bi se popravilo da je svaki nacista rekao molitvu zemlji, molitvu majke i da je meditirao i da je rekao ja hoću kumbaja, da budem jedan sa zemljom i jedan sa pančevom i jedan sa
Isusom Hristom i jedan sa Višnavurtijem i Kumururtijem i Maknamurtijem i jedan sa dušom predaka i mornara i guzara i onih što vole analni seks i one što vole u usta i sa svakim i sa majkama i sa pederima i sa svakim, sa svevišnjim i sa nebom i sa zemljom, buć buć jednom u vodu, buć buć. Kakve bi to, šta bi to promenilo? Šta bi to promenilo u celom i nacizmu i Drugom svetskom ratu? Šta bi značilo ako bi neki krvnik koji je, ne znam, radio to u, ne znam, da li u koncentracionom logoru ili nekog gde je ubio kod kuće u podrumu i kaže, ali ja sam tu svoju žrtvu poštovao, svaki put kad sam je silovao, ja sam rekao molitvu zemlji i ja sam nosio pero velikog orla sa Surčina pre nego što sam je naguzio tu malu sa 9 godina i zaklao sa 10. Ne biste sudili tom čovjeku isto, možda i još gore da je rekao sve te molitve. Ima takvih ludaka. To vam samo kažem zato što i vi kad radite ludačke nečovečne stvari prema drugima, prema sebi, ne interesuje nikoga vaša spiritualnost. Vaša spiritualnost je vaša stvar. To je ona kao, ja sam spiritualan. Okej, okay. Ja sam masturbirao jutros. Super, eto, sad imamo nešto. Znači, kao što vi kaže, ja meditiram. Okej, okay, vi meditirate i ja masturbiram. Super, odlično. Svako ima svoj način relaksacije, ali to nikoga ne zanima. Nikoga ne zanima to sad, kao, ja jedem mrtve životinje i ne znam, pijem, pušim, ubijam i ne znam, ono, odnosim se bahato prema svojoj porodici, ono, premlatim nemoćne i tako, ali ja masturbiram. A ne, izvinjavam se, ja meditiram. O, Gaja je sa vama. O, kako je ona svoje bradavice dala kako biste vi sa njih sisali majčino mleko i zato krali mleko od neke male kravice. Praktično. Znači, okej, okay, super. Ne kažemo nemojte meditirati, nemojte biti spiritualni, naprotiv. Ali, ako pogledajte, konkretno je uvek ono što vama govori da li ste na dobrom putu ili ste na nula putu. Ako vi nakon tog vašeg spiritualnog radite isto što ste i do sada radili, ono je vaše spiritualno gore od mog masturbiranja. Ja se bar smirim nakon masturbiranja. A to sa spiritualnim, to mislim, ono, jednako je efikasno, jednako je korisno. Znači, budite, uradite nešto pametno za sebe i znajte. Ok, ako vas to spiritualno dovodi, ako vam je to onako stepenica, ako je ovde ono gde treba da budete, ovde gde ste sada, a to spiritualno, aha, znači mogu spiritualno konkretno, korak 1, korak 2, ako to možete da uradite, super, nema ništa protiv spiritualnog, ali ako je to vaše spiritualno, onako, ja imam svoj ritual za šta? Ritual da se ne suočite sa onim što vi činite. One ste iste kao je onaj nacista koji, ono, kaže svoj ritual pa pusti gaz. Nema tu neke razlike. I kažem, to, zašto ponavljam uvek to sa nacistima, ne zašto zamislim da su svi ljudi nacisti. Svi bi bili nacisti kad bi imali prilike da žive u Nemačkoj, većina ljudi, odnosno u Nemačkoj 1930-ih godina, većina bi bili nacisti. Ali, je činjenica ta da ako vaša logika podržava, znači ne menja ništa, ona kao, ja, eto, kao, bitno je da smo svi, ono, da se svi razumemo, da smo svi kumbaja. Pa nije, ako vam to razumevanje znači da biste vi dalje nastavili sa
sa Auschwitzom, sa Holokostom, sa svim, znači da ništa drugo ne promenite, nego samo da ste vi u svojoj duši, kumba ja, pa će sve biti u redu. To je nula, to nije ništa. Znači, okej. Okay. Zato se ja protiv tih spiritualnih stvari. Osho tu ima dobar fazan. Osho je bio spiritualan i kupio Rolls Royce-ove. I koliko shvatam žene. Okej, okay, voleo što je voleo. Radio što je radio. To je čovjek. Mislim, spiritualan i živ. Ako vi svoju spiritualnost ne povežete sa svojim životom, to je nula, to je ništa. Namaste i hrabro naprijed.